Prva stolica koju beba izbacuje, to je ta crna mekonilna stolica. Ona se izbacuje obično tokom prvih 24-48 sati posle porođaja. I sada ako možemo da pravimo analogiju između prve stolice i prvog mleka, pa smo ono govorili da je tamno, žuto, lepljivo, gusto, i ova stolica je skoro crna, lepljiva, gusta, teško se skida sa guze bebe, znači imamo neku analogiju sa celim onim kolostralnim mlekom. Izbacivanje te mekoniumske stolice se dešava u porodilištu. Neretko, skrećemo pažnju mamama, da se može desiti i kada dođu u kući da se izbaci isto ovakva crna stolica koja zaista može jako da uplaši roditelje u početku, naravno što taj prvi, drugi dan kada dođu u kući. Obično ova stolica postaje drugačija od nekog četvrtog dana, petog dana kada počinje da se stvara prelazno mleko. Ono što će vama biti najveći problem prve dve nedelje života i oko čega će se vrteti ceo dan i ceo svet i svi članovi porodice, to je stolica bebe. Iz prakse često znamo da je to osnovni problem, osnovna dilema, osnovna strepnja koja se javlja kod roditelja. Kako kreće da se luči prelazno mleko i izgled te stolice će se menjati. Pa će od one crne, guste, lepljive, ta stolica polako početi da menja boju u tamno-brown, tamno-zelenu, i dalje će biti gusta, ali ne onoliko kao mekonilna. Malo će se lakše skidati sa guze bebe. Znači, počinje polako kako se stvara prelazno mleko, da i ta mekonilna stolica polako prelazi u tu jednu prelaznu stolicu. E, pa od te crne mekonilne smo imali ovu tamno-zelenu, otprilike drugi stadijum je sada već da se razliva, polako ima više tečnosti u toj stolici, vidi se ovdje sa strane, ona je i dalje zelena, jako ružne boje kada vide roditelji. Ovo je sad već nešto što vas polako smiruje kad se vidi u peleni. Znači, žuto-zelena stolica sa polako gromuljicama masti nesvarenim koje se javljaju na njoj. Ovo je već daleko lepša stvar. To se isto, znači, dolazimo skoro do te zrele stolice. I naravno, što mi kažemo, bakino zlato, žuta kao dukat stolica koja se javlja faktički kada počinje da se luči zrelo mleko. Kada sad to sve lepo stavimo na sliku, pa što kaže jedan tata, kaže, išao je sa pelenama, kaže, samo je poredio na slici kakve su stolice, kaže, mi smo se uopšte sekirali, što nam je u stvari generalno cilj cele priče je da od te prve mekonijalne preko svih ovih prelaznih stolica dođemo na kraju do te žute dečije stolice, u stvari za koju obično kažemo kad beba ima žute stolice, da je beba sita i da lepo napreduje. Broj tih stolica kod dojene dece se razlikuje. Često, krajnje, onako, očigledno, kažemo, može da bude 10 stolica dnevno i 10 dana da nema stolicu, naravno. Može da se dešava što je normalno, da je beba kaki svaki put kada jede. To su neki vezani refleksi kod bebe i dešava se u tih prvih nedelju dana, dve nedelje, kako beba gore guta, dole kaki. Kako sazrevaju ti mišići u crevima bebe, broj stolica se smanjuje, može se desiti da ih nema nekoliko dana, bitno je da beba ima gasove, da je raspoložena, da lepo jede. I obično se onda jave lekaru, roditelji pozovu patronažnu sestru, pa se onda dogovaramo šta da se dalje radi.